E pa današnje dobro među nama stiže iz Banja Luke. Reč je o Bojani Mutić, majci dva bolesna dečaka koji zahtevaju 24-časovnu pažnju. I pored stalne brige, ona uspeva da bude i uspešna poslovna žena koju na društvenim mrežama prati preko 150.000 ljudi. Dobro među nama. Da o knjizi ne treba suditi po koricama, pokazatelj je Bojanin Instagram profil. Iza uglađenog internet nastupa krije se vojnička disciplina, 2 sata sna i gomila rokovnika. Stvar je to prije svega vojničke discipline, jer briga o dvoje teško bolesne djece podrazumijeva da vi svaki dan u sati i minuti imate definisane obaveze koje morate da izvršite, bilo da je posrijedi hranjenje, terapije ili nešto treće. I onda prosto kad vam je tako izdefinisan precizno dan, onda je i druge obaveze prosto slažete između tih malih prostora. Pored obaveza oko bloga i društvenih mreža, Bojana sve vreme pomaže svojim sinovima u hodanju, hranjenju, uzbrinjavanju desetina epi napada dnevno. Bojanini sinovi boluju od cerebralne paralize, s tim što mlađe dete boluje od jednog od najtežih oblika za koji ne postoji lek. Svaki minut je apsolutno iskorišten, nema praznog prostora, nema prenemaganja, nema žaljenja, ne mogu sebi da priuštim taj luksuz, da bilo koji dan kažem da sam umorna, da sam pospana, da me boli glava, da me bilo šta boli, ruke ili leđa od nosanja djece. A zapravo istina da sam ja non stop u stanju pospanosti, da mene non stop i boli glava, i ruke, i noge, i leđa, sve me boli. Ali nemam taj luksuz, ne mogu sebi da priuštim da kažem da nešto ne mogu, ja naprosto moram. Zbog toga što je uslovljena da bude stalno kod kuće, odlučila je da bude korisna sebi i drugima i to malo slobodnog vremena iskoristi za stvari koje voli. S tim da ja svoj blog koji imam i Facebook stranicu, Instagram profil i YouTube kanal i web stranicu ne bih mogla baš nazvati blogom, to je građanski servis prije svega, zato što mislim da svim objavama koje imam na tim stranicama pomažem zapravo ljudima, trudim se da budem korisna, osim što sam eto korisna sebi, da ne izludim načisto od svojih obaveza oko djece. Ljubav prema deci, potreba za stvaranjem i kreativnošću, ali i delimično ljutnja prema ljudima koji su skloni žaljenju i kukanju, iako za to nemaju realnih razloga, Bojanini su pokretači. Mogla bih reći da sve to zajedno tako me pokreće da mogu da izdržim svoj jedan dan, jer sam svjesna da dogod radimo i stvaramo i volimo, eto tada smo samo jedino živi. Budite kao Bojana, cenite ono što imate. Nemanja Vidić, Televizija Nova. Da, je tako. Ceo dan u nekim drugim pričama, onda vidite ovo i potpuno se porazite i shvatite u stvari da smo mi dobri ljudi. Da među nama zaista je dobro i da je Bojana, da Bojani još ima, da nije Bojana jedina. Da. I onda shvatite u stvari da nam nekako oduzimaju tu energiju neke glupe teme i neki nedostojni ljudi. Jedan čovek koji je dostojan vaše pažnje, a i priča samo pametno, je i moj gost, glumac Nebojša Milovanović. I baš me briga što sad neko to može da kaže da je tendenciozno i pretenciozno, pošto ja Nebojšu znam, onda znam da nigde nisam pogrešila što sam kad sam ovo rekla. A vidim kako se gleda ovo, znam kako gledaš to. Da, nije bilo svejedno. Nije mi svejedno, uopšte, da. Uvek se mi pitamo da smo dovoljno zahvalni na ovim našim životima, ali kad vidimo ovako neki prilog i ovakve ljude, onda shvatimo da moramo još da se pitamo, da se neprestano preispitujemo i da moramo biti zahvalni. Ali znaš što je neverovatno? Baš smo pričali to ceo dan u ovoj emisiji. Vidiš, Bojana, iza Bojane, znaš, svako je mogu da napiše, pošto ne zna priču o Bojani, tako je i bilo u početku, da ima određenu vrstu razmišljanja ko ona može biti. Kako mi to tako sudimo? Po ovom blogu, po ovim slikama, znaš, ti bi rekao... Upravo to. Vidi, a tamo to iza, šta je to stvarno? Ta žena živi, ona želi da živi, ona je zahvalna tom životu, ona ima dvoje dece, da. Ona radi sve za tu svoju decu, da. Ali mi smo ti koji sudimo tome ko je Bojana. Mi smo ti koji sudimo, apsolutno. Samo se vidi iz njene intimne priče koje ona je ispričala ovde, šta je zapravo pozadina. I danas mi tako ceo dan pričamo o tome kako je lako neko i olako može da nas negde stavi u neku priču i da iz te priče ne izađemo ili da nam to upropasti pomalo život. E, ali, ti nisi taj. Kako to?
Imaš četvoro dece, malo, kako smo rekli, 2-4? 2-4-6-8. 2-4-6-8, da, mislim, to su sad godine. A si mi rekao, to mu dođe kao ono projekcija, ali deče je projekcija. Jedan kolega, sa kojim sad nešto trenutno snimam, Nikola Koja, kaže, zvaću te bioskop. To su projekcije 2-4-6-8. E pa sad idi, stvarno, sa četvoro dece u ovom vremenu, to nije jednostavno, nikako nije jednostavno. Još sa tim obavezama koje ti imaš, sad u ovom trenutku, ti si, da, da, to je sada već ego na Savin i već se spremate, to je gotovo? Pa nije gotovo, krenuli smo da spremamo predstavu Pučina, Branislava Nušić, to je građanska drama njegova zapravo. U režiji Egona Savina i Jugoslovenskom dramskom. Krenuli smo sa probama. I koliko, kako to izgleda recimo, kako izgleda tvoj današnji dan? Danas nisam imao probu, ali ne sjećam se, zaista sad bih... Stvarno ne znaš kako izgledalo kad si jutro ustao, šta si se uradio? Moram da stanem prvo. Znači, ko me probudio, gde sam, u kom krevetu sam ustao, šta se desilo, ko je gde završio, pa onda je krenulo škola, vrtić, onda da vidim, ja sam došao na red, a da onda je bio neki trening, pa onda obaveze oko škole glume i danas nije bilo snimanja, znači to su bile neke... Dobro, šta snimaš? Snimam jednu seriju koju zaista po ugovoru ne smijem da pomenem. Dobro, htela sam da pitam šta sve snimaš. Dobro, znači jednu seriju. To je ta jedna, druga je azbuka našeg života koja je krenula i radujemo se tome. To je u režiji Jelene Bajić-Jočić, Kontra studio produkcija. Mira Bobić je pisala, po njenim romanima zapravo urađena adaptacija, 10 epizoda serija, sledeće godine će da bude, ali se radi dobro i to je neka priča o našim životima. O Akademiji neću da te pitam, pošto pretpostavljam da je neće biti. Pa Akademije ne znam da će biti. To niko ne zna, to je uvek iznenađenje. To ne zna, to samo producenti jednog dana pozovu. Ali šta sam htela da te pitam, da, ali za ono za što uvek imaš vremena, to jeste tvoja poezija i stvarno taj tvoj stand down koji se meni dopao sam naziv jeste to, nije možda moderno, ali ti stvarno imaš publiku i on nije sve više. Ima je. Trenutno, naravno, zbog ovih okolnosti mi sad razmišljamo o nekim novim, kako da kažem, platformama, kako će to biti, šta će biti. Ja sam pred ovu celu situaciju gostovao u Beču, u Akcent teatru. Imao sam dogovorene neke prekookeanske nastupe. Onda je sve stalo u nekom trenutku i izgovorio sam, kada je krenuo taj prvi karantin, ja sam izgovorio pesmu, pošto ne koristim te društvene mreže za neke druge vrste promocije, ali mislim da zapravo glumci bi trebalo i svi ljudi, ono što najbolje znaju da rade, a ne da izrašavaju neke svoje stavove, da se stavljaju na jedne i druge strane i tako dalje, ima ko će to da radi, ali što se tiče glumaca, mislim da oni to treba da radi. Tako sam ja izgovorio jednu pesmu koju sam dugo negde znao, ali je nisam govorio o Stand Downu, o Desanke Maksimović, Oglasite jednom na velika zvona, Zakrčene su zemlja i vasiona, od žalostnih o ljudskom biću vesti i dajte nam neke lepe vesti i objavite to, nemojte ovo, nemojte ovo. I to je postala jedna vrsta himne u tom vremenu. Ljudi su krenuli da se javljaju i tražili su neprestano da im govorim poeziju. I to lepe vesti, lepu poeziju. I to lepe vesti, jer imaju to lepu poeziju. To samo priča jeste, nadovezuje se na ono što smo malo pregovorili u temi. Da, ljudi, nije tačno, ne želimo da gledamo to. Mi u stvari jesmo željni nečeg dobrog i nečeg lepšeg. To je iskonska ljudska potreba. E, ajde da dođemo samo do škole. Mnogo mi je važno, zato što Lajanja na zvezde jeste napravilo jednu fenomenalnu priču, osim što je samo po sebi dobro. Ti i tvoja koleginica. Nataša Tapušković, da, imamo školu za glumu. Krila za put se zove. Imamo na Zvezdari u jednom prostoru, a ovih dana otvaramo novi prostor zbog velikog interesovanja, zaista, mislim, veliki je i grad, ima dosta i dece, hvala Bogu, na Novom Beogradu. www.krilazaput, to je naš sajt. To je najtačnije da ljudi odu tamo, sve informacije će dobiti. E sad ono što ja, zašto sam te to pitala, ne samo da kažemo da to postoji. Da reklamiramo, da? Ne, naravno ne. Nego sam te pitala zato što si mi sam rekao da bit će glupo ako ti kažem da je to drugačije od drugih, ali mi stvarno radimo drugačije od drugih zato što se tamo igramo. Pa šta radite? Pa upravo tako. Mi smo se tako nekako dogovorili i krenuli smo, to zaista može da bude masovno, interesovanje je uvek veliko u tim uzrastima, pogotovo roditeljsko, za afirmacijom dece i za nečim što je zapravo pojavno u ovom našem poslu, znaš i ti sama, koje su to stvari, reflektori, mediji i ono što je lepo, zaista, i što izgleda mnogo lepše nego što jeste, ali što je pojavno, a ne što je suštinsko. I svi nekako žele
to preko noći i žele, odmah se vide na tim naslovnim stranama i to. A mi odmah kažemo, deci, samim tim to utiče na naš prvi izbor koji se sužava. Odmah kažemo da mi decu zaista, da roditelji ne očekuju da mi decu vodimo na castinge i da će oni postati mladi glumci. I mi im zaista samo slušamo njih i dajemo im neku vrstu igara, smernica i zapravo ih osmeljujemo. Da su te igre zapravo nisu banalne i dajemo im neke smernice. Mm-hmm. Bude tu i po neki tekst, neke kratke scene koje oni sami napišu. Budu improvizacije, mi od toga napravimo zaista javni čas. Aha. Budu i neke, naravno, bude i poezija koju mi njima damo, dečja. Ali to je zaista na jedan drugačiji način. E, i tako smo hteli i mm-hmm. evo već treća godina i to daje dobre rezultate. Evo ljudi se javljaju i imamo sve više dece. To je lepo. Kada je premijera? Premijera Pučine, ne znam kada će biti. Zanimljivo je što vidim ko je sve tada 77. daleke igrao. To je, da, čuvena, ja sam slušao toj predstav, čuvena predstav Dejana Mijača u Jugoslovenskom Dranskom, Lane Gutović, Ceca Bojković, Josif Tatić, Branko Cvejić, mnogi drugi. Sad igraju Nenad Jezdić, Boba Mićalović, Nebojša Milovanović, Bojan Dimitrijević. Već ih vidim na toj premijeri, već ih vidim ovde i već vas vidim sve ovde. Hvala ti, da. Da vidimo ko je kako doživeo Pučinu. Da. Hvala ti puno što si danas bio ovde. Stvarno mi je bilo lepo. Da. Hvala tebi i meni. Uvek je dobro kad si tu među nama. Ja vas čekam naravno i sutra na ovom istom mestu. Do tad, držite se. Prijetno večer.